Od uvek su ljudi tragali za ugostiteljskim objektima koji su u blizini gradskih sredina i dešavanja, a opet dovoljno daleko da mogu da kažu da su posetili oazu mira i da su napunili baterije. Ipak, pandemija koronavirusa pre nekoliko godina takav vid odmora podigla je na pijedestal, te se sada prvo gleda kuda za vikend van grada. Za one koji su i pre svega toga uplovili u turističke i ugostiteljske vode i izgradili biznis priče na periferiji grada u zelenilu, možemo da kažemo da doživljavaju renesansu poslovanja. Jedan od takvih objekata je upravo ovaj koji sada gledate, ušuškan u živopisnom Braničevu. Salaš Dorote krenuo sa radom 2016. godine. Naša zamisao je bila da otvorimo restoran koji neće biti u jezgru grada kao što su svi drugi restorani, nego da bude na periferiji u nekom prirodnom okruženju gde će postojati dečije igralište i prostor prosto da ljudi dođu, zato što je sam prostor kao prostor pun zelenila prirode i išli smo na koncept porodičnog restorana gde će ljudi moći da dođu sa decom, da se opuste i da prosto ne razmišljaju ni o saobraćaju, niti da deca uzimaju telefon u ruke, već da mogu da trče, igraju se, a dok normalno roditelji žive. Salaš Dorad se nalazi pored hipodroma na Dragovačkom putu, Moravska bez broja, kako se zove, a sam restoran je pre otvaranja bio privatna ergela. Tako da i zbog toga je naziv Dorad i prosto trudili smo se da zadržimo to, taj duh koji je postojao te privatne ergele u restoranu. S obzirom na činjenicu da su nekada ovde bili konji i da u sećanje na njih i salaš nosi ime, a da je pritom i hipodrom u neposrednoj blizini, upitali smo našeg domaćina da li su te plemenite životinje i dalje dostupne ovde za igru sa najmlađim gostima. Hipodrom u saradnji sa nama može da to organizuje. Mi smo u nekom momentu i razmišljali da prosto dođu sa hipodroma i da dovezu zbog dece prvenstveno konja, ali je malo to ovako komplikovanije i dosta nekih procedura treba, tako da jako je blizu da se ode da se jaše na hipodromu, prosto peške može da se ode, ali ovde u samom restoranu to nije moguće. O ovom ugostiteljskom objektu već godinama se nadaleko priča. Vredan rad nagrađen je redovnim gostima, jer ko jednom dođe, iznova se vraća na ovaj salaš. A gospodin Ivan reče da bolje reklame od zadovoljnog gosta nema. Na njima je samo da odaberu kada će da posete ovu oazu. Pa bašta ima kapacitet od 100 gostiju, a unutrašnji prostor zimski je sa 100 gostiju. S time što unutra zimi imamo i ognjište koje se loži, tako da je jedan poseban ambijent u zimskom periodu. Ukoliko biste naročito vikendom da posetite ovaj autentični objekat, ne zaboravite da na vreme rezervišete. U letnjem periodu u bašti je gotovo nemoguće pronaći mesto bez najave, a u svečanoj sali trenutno se vrše rezervacije za proslave u 2025. godini. Da, dobro ste čuli. Zato na vreme pravite planove. A do tada poslušajte našeg domaćina šta nude kada je u pitanju gastronomska ponuda. Mahom su to jela sa roštilja, domaća kuhinja i sve vrste pečenja i sačeva. Eto, to je nešto što je ovo. A prepoznatljivi smo po pljeskavici. O pljeskavici sa ovog salaša čulo se i do Beograda. A s obzirom na činjenicu da su i članovi naše novinarske ekipe probali ovaj specijalitet i zaključili da nikada ukusniju sočniju pljeskavicu nisu jeli, iako im staža kada je u pitanju degustacija razne hrane po terenu nemanjka, čini nam se da će se dobar glas od danas čuti još dalje. Stoga upita smo gospodina Ivana kako im polazi za rukom da pripreme jedan od najpopularnijih roštiljskih delikatesa na ovako poseban način i učine ga za par klasa boljim od svega na šta smo navikli. Imamo i našu preradu mesa koja se bavi time, tako da mi prosto radimo 100% juneće meso što se tiče mlevenog, što se tiče ovog drugog programa. Znači, gledamo da sve bude sveže, da ništa ne bude smrznuto i da sve bude iz Srbije. Sada je sve jasno. Kvalitet je ovde očigledno ispred svega i ništa se ne prepušta slučaju. Svaki detalj je pažljivo odabran, osoblje je nasmejano i uvek će vam izaći u susret. Zato sačekajte neki sunčan dan i Pravac, Požarevac i Salaš Dorad. Sigurni smo da ćete se napuniti pozitivnim utiscima i energijom za predstojeću nedelju. I ne zaboravite da povedete mališane. Ovo mesto je
raj za njih.